Jug Bogdanova 23 u Kraljevu nedavno je dobila svoju novu lepo oslikanu fasadu, ali su njeni stanari vrlo kratko mogli da se diče uređenim prostorom. Ovo je jedna od 8 stambenih zgrada iz koje ljudi moraju da se isele. Večeras ćemo otići da pogledamo smještaj u Vrnjačkoj banji kako nam je i obećano. Imamo dvoje male djece, u stanu je snaha sa mnom i tako. Da sam sama sa mužem, lako bi. Ja, sin ima 32 godine, navikao na neke stvari tu i sve mu je tu i nekako ne može to sad tako da se odlučimo preko kolena. Ja lično imam gde i kod moje dece u Beograd i kod moga supruga, dole on je od Niša, od Prokuplja, ali ne znam za druge stanare kako će i da li ima svako gde. 70 stanara ove zgrade biće privremeno smešteni u hotelu Železničar u Vrnjačkoj banji, dok ovaj objekat ne bude doveden u prvobitno stanje. Ono što je sada nama najbitnije, to je da u veoma skorom roku predvidimo koji je to broj ljudi koji će biti bez mogućnosti da se smesti, da bi paralelno pripremili i izvesan broj kontejnera za stanovanje koji će poslužiti u toku zime dok se obavljaju radovi i dok se ne završi sve ono što smo predvideli. Većina stanara je prihvatila smeštaj u Vrnjačkoj banji dok su neki kod svojih rođaka i prijatelja. Peti dan posle razornog zemljotresa radi se punom parom na saniranju oštećenih objekata. U centralnom stovarištu u naselju Ševac, gde se preuzima materijal, velika gužva što jasno govori da ljudi žure da završe posao jer se očekuje kiša.